interesantan nakit. Otkud ideja stanov da se bavite ovim nakitom ovako na ovaj način, jer vidimo da su neke minijature, boga mi, onako teške, valja se pomučiti imati živaca. Ideja je nastala iz same prirode, moje prirode, prirode čoveka. Rešila sam da pomažem na drugi način, pošto sam 30 godina bila u sistemu, zdravstvenom sistemu, a onda sam rešila da dam priliku svom biću da kroz nakit iskaže ono što je najpotrebnije čoveku, to je sloboda, kako u kreacijama, tako i u sjaj. Svaki ovaj sjaj, svaki kamenčić ima neko svoje značenje. Vi kažete da svaki organizam ne prima isto svaki kamen, a da opet svaki organizam je u stanju, mi kao ljudsko biće, da nekome podarimo ili podelimo tu neku snagu i energiju. Vi ste negde otprilike preko svega ovoga rešili da to uradite? Pre svega, dok radim bilo koji komad nakita, radim ga u prirodi, radim ga u jednom šumskom momentu. Naša koliba se nalazi u šumi, okružena zaista svim najlepšim zvukovima, potok, crkup ptica, plavo nebo, i kada čovjek bude u takvom okruženju, iz njega mora da istekne ono najbolje što leči čoveka, a to je priroda. I da li je to prirodni kamen, poludragi, šta god nastalo iz same zemlje, može čoveku samo da pomogne i da mu da njemu što je u tom trenutku najpotrebnije. I još jednu stvar da kažem, da na primjer dok radim nakit nikad ne sednem nervozna u nekoj minus fazi. Znači, želim da dok radim da taj nakit nosi svu vedrinu tog trenutka. I kada žena stavi ogrlicu ili naušnice, da bude sretna, da je donese taj dan najbolju energiju koja može se dati. Danas posetioci ovde, posebno žene, kažu ne bi ja imala živaca za ovo ni slučajno, pa da mi suvim zlatom plaćaju. E, treba čovek da bude stvarno smiren i ispunjen da bi mogao ovo da radi, ili je potrebno samo da bude ta umetnička duša ili sve zajedno? Pre svega treba ljubav, ljubav u srcu, jer ono što nosite u srcu treba da istekne kroz vas. Nikad ne pravim šeme, nikad ne pravim crteže u onom mom umetničkom, kreativnom haosu, samo se sklope, što kažu, slike ovo. I pre svega ljubav, ali zaista, svako od nas treba da radi samo ono što voli. Tada dobijamo, iz nas ističu najbolja dela. I gde mi da nađemo ove vaše unikate? She's by Stana je moja Instagram profilna stranica, na Facebooku Stana Moračanin. Ja dosta radim sajmova i ovako upravo oko okupljanja preduzetništva, da bi se i povezivali pre svega i da bi imali prodajno da ponudimo publici sve ono što naše proizvode i